Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi izložit ćemo vam sećanje Egona Berga koji je jedno vreme u svom životu proveo u logoru Jasenovac. Pre nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Egon Berg počinje svoju ispovest sa hapšenjem. Tramvajska kola koja su me vozila iz Kustošije, gdje sam proveo noć, zaustavila su se na uglu Draškovićeve i Radišine ulici. U Radišinoj ulici broj 3 nalazila se radnja u kojoj sam radio. Pred radnjom opaziš čovjeka sumnjivog izgleda koji je već na prvi pogled odavao agenta. Bio je to jedan od onih koji su u to vrijeme hvatali po ulicama ili stanovima Srbe i Židove da bi ih zatim odveli u logore. Čim sam ušao u radnju, on pođe za mnom i upita da li sam ja Egon Berger iz ove radnje. Morao sam mu to potvrditi. Reče mi zatim da ga slijedim na policiju, ali na moja začuđena pitanja najposlije mi kaže da me vodi u logor i da trebam da odem kući da uzmem ono najnužnije što će mi tamo biti potrebno. Sa najpotrebnijim stvarima, koliko sam mogao u brzini skupiti, odveo me u Novu Ves, u zatvor, gdje su se već nalazili oni koji su trebali da budu zatočenici logora Jasenovac. Ovdje smo proležali 3 dana, a zatim nas 4. jutra izvedoše u dvorište gdje nas dočeka jaka straža. U dobro zatvorenim automobilima i pod pratnjom odvezli su nas na zavrtnicu. Tu su nas smjestili u ogroman magazin tvornice Kristalum. Bilo nas je 63. Nijedan od nas nije znao što nas čeka. Mislili smo prisilni rad na neko vrijeme, pa to i nije tako strašno. Od straže su nas preuzeli Ustaše i odmah nam psovkama i udarcima dali do znanja da smo sada njima prepušteni na milost i nemilost. Pod je bio od betona, a samo ponetko od nas imao je deku na kojoj smo mogli ležati. Nuždu smo morali obavljati također u samom magazinu. 2. jutra otvore se vrata na koje počeše ulaziti nove grupe Židova, Hrvata. Hrvati su svuda. Nisu imali mnogo muke da ih pronađu. Židovi su morali nositi na prsima i leđima žute krpe sa velikim crnim slovom Ž, pa je tako hajka bila laka. Nakon 11 dana, to je 10. septembra, strpaše nas u vagone. Zatvoreni u vagonima, otputovali smo u noć, u nepoznato. 11. septembra 1941. godine, naš 40 stigli smo u Jasenovac. Na samoj stanici dočeka nas oko 200 dobro naoružanih ustaša. U redovima uputiše nas dugom cestom prema šumi. Bio je vruć jesenski dan. Nismo smjeli stati premda je put bio dugačak 3 kilometara. Bilo nam nije teško, pa smo počeli pomalo odbacivati komad po komad prtljage koje smo nosili sa sobom. Stigo smo. Jedan pogled bio je dosta da shvatimo što znači logor u Novoj Evropi pod germanskom okupacijom. U kvadratu od 500 metara omeđenog bodljikavom žicom nalazile su se 3 barake. Građene su bile od starih dasaka i to tako da je između svake daske bio razmak od 3 do 5 cm. Jasno je da su takve barake propuštale kišu, snijeg i vjetar. U prve 2 barake bili su smješteni Židovi. Bilo ih je oko 700. Došli su 3 dana prije nas. Bili su to preostali zatočenici otoka Paga, koji su već tamo prepatili mnogo, a najgore od svega užasnu glad. U 3. baraci bilo je oko 600 Srba. Kako je svaka baraka mogla primiti samo 350 ljudi, barake su već bile dvostruko pune s nama pridošlima, tako da je na svakog zatočenika otpao prostor od 40 cm za ležanje. Izmiješali smo se sa starim zatočenicima. Na njihovim ramenima, na reverima kaputa, posvuda na odijelu mirovale su ili su se tromo kretale uši. I prelazile su od starih na nove zatočenike. Ustaše nas nisu još potpuno opljačkali, tako da smo imali još nešto hrane kod sebe. Prišao mi je jedan drug znanac iz detinjstva. Suznim očima zamolio me malo kruha. Nisam imao kruha, dao sam mu komad orehnjače. Lako mu je turao veliki komad kolača u usta i za njega nije više nitko postojao na svijetu. On je jeo, prišao je drugi, taj je u jednom hipu bio na zemlji i počeo skupljati mrvice koje su mom znancu padale na tle. Nove grupe su stalno pristizale, život je postojao sve teži i teži. Koncem septembra počela je gradnja nasipa zvanog Veliki nasip. To je ujedno bio i početak uništavanja stotina i hiljada života dnevno. Ustajali smo u 2:30, najpre smo jutrom dobivali malo tople vode u kojoj smo stavljali mrvice čaja dok smo ga imali. Ali to bijaše samo na početku. Kasnije nisu nam više htjeli dati ni tu toplu vodu. Oko 5 sati krenulo se na rad. Pod udarcima kundaka, vikom i divljanjem ustaša stizali smo nakon sata hoda do nasipa. Rad je počinjao u 6 sati i trajao do 10, a zatim odmor od 10 minuta. Nakon odmora opet rad do 12 sati. Tada smo se vraćali natrag u logor. Ručali smo za par minuta da bi se odmah zatim vratili na rad. Ručak nam se sastojao od 2 do 3 kuhana krompira. Poneki je bio i truo, ali smo ga isto tako pohlepno jeli kao da je zdrav. Tako sa sve težim radom počela je opadati i naša otpornost. Nasip je imao donju podlogu od 24 metara širine. Jedan zatočenik je kopao zemlju i ubacivao je u tačke, drugi je odvozio, dok je treći drvenim batom nabijao po njoj. Od vremena do vremena nalazili smo u zemlji na korijenje od kupusa i repe, mrkve ili nečeg drugog. To je za nas bila prava poslastica. Međutim, trave i lišće koje se jelo da se bar nečim utiša silna glad, vrlo se teško probavljalo. Ustaše, jako su vidjeli i znali da nas tako reći ničim ne hrane, da kiša pljušti kroz barake po nama, da nam uši plaze po tijelu i nas grizaju ga tako da dobivamo gnojne rane, tukli su nas i vikali da smo lijenčine i da nećemo raditi. Svaki dan su još uvijek stizali novi ljudi, bilo nas je svih vjera i profesija. Dolazili su i kriminalci iz zatvora Koprivnice, mase srpskih seljaka i građana, hrvatski radnici i intelektualci, kao i još i mnogi drugi. Život je postajao očajan. U barakama se i nije više moglo spavati jer nije bilo mjesta. Morali smo sjediti sa zgrčenim nogama. Kiša je pljuštila tako da u čitavoj baraci nije bilo više suhog mjesta. Uskoro je tu bilo pola metara vode. Smrtnih slučajeva sve više i više. Mrtvaci su plivali po baraci, a uskoro i oko barake. Ovo prvo rastajanje od naših drugova ostavljalo je mučan utisak. Kasnije nismo tako teško osjećali smrt, jer se ona pojavljivala u sve većem broju, tako da smo svaki dan bili na nju pripravni. Svi smo bili svjesni toga da se tu živa glava neće iznijeti. Ni mjesec dana se tu ne bi preživjelo da ljudski organizam nije ispoljavao tako fantastičnu žilavost, no bilo je i takvi koji se već 5. ili 6. dan gasili. Nisam osjećao strah da ću ja nekog narednog časa ili dana plivati. Glad je i to pobjedila. Nisam bio više čovjek s potrebama za toplom sobom, prostatim stolom ili... Svi mi koji smo gladovali imali smo još jednu težnju, najesti se. Najveća želja bila nam je kruh. Kroz sve 4 godine i kod svih zatočenika bila je to glavna misao. Najpre sam osjećao pomanjkanje slatkih stvari, ali kasnije već ni to. Tada mi se sve slilo u jednu jednicatu želju da napunim stomak. Ponekad smo imali za ručak juhu od graha. Premda smo svi bili gladni do ludila, ipak sam u tom slučaju gledali kako bi ostali na kraju reda, jer je na dnu kazana bilo više zrna graha nego na površini. Na početku logorovanja bilo je kod pojedinaca ponosa. Nisu svi htjeli da pokažu da im je stalo da budu prvi na kazanu ili u drugom slučaju da budu zadnji da dobiju gušću hranu. Tada su se najbolje odražavali karakteri. Međutim, kasnije, kad je glad zadobila svoje najstrašnije oblike, prestali smo biti ljudi. Biti tada apatičan značilo je brzo završiti, brzo izgubiti život. Imao sam jednog druga s kojim sam bio često zajedno. Bio mi i neki daljnji rođak, a poznavali smo se još iz prijašnjeg života. U Zagrebu je ostavio ženu i dijete. Smlaksao je od gladi, od napora i od kiše. Želio je smrt. To je bilo polovicom oktobra, obojica smo radili na nasipu. On je kopao zemlju, a ja sam je odvozio. S druge strane nasipa bila je cesta kojom su prolazila seljačka kola. Jedna su upravo pregazila psa, pas je ležao pregažen. Kad sam se vraćao na nasip s tačkama, pade mi na pamet sadržaj jedne knjige koju sam još kao dijete čitao. Bila je to knjiga od Jack Londona. Sjetio sam se da su tamo u velikoj gladi zaklali najmilijeg psa i pojeli ga. Onda kad sam to čitao nisam mislio na ljude koji su bili gladni, osjećao sam tada samo žaljenje za psom, ali sada kad sam vidio psa kako leži predamnom, osjetio sam jednom da sam gladan. Kriomice natovarim psa u kolica tako da to ne bi vidio koji ustaša. Da se to opazilo sigurno bih platio životom. Pa ni korijenje nismo smjeli jesti da nas oni ne vide. Natovareno psa dovezeni do mog druga, zvao se Vilko, i sakrijemo u granje. Rekao sam mu da se on najpre najede, a ja ću za to vrijeme kopati zemlju. Zatim će i on odvesti u tačkama, a kasnije ću se ja najesti dok će on kopati. Natovario sam tačke s iskopanom zemljom i odvezao je. Kad sam se vratio, našao sam Vilka, sasvim preobraženog. Ona hrana koja ga sada zasitila dala mu je nade i poleta, pa i volju za životom. Zajedno s nama prisustvali su toj gozbi još tri druga. Bio je to jedan advokat iz Zagreba, jedan poslovođa i još jedan kojeg nisam pobliže poznavao. Taj treći bio je veoma pobožan te nikad nije od svog djetinjstva okusio meso. Ali ovdje je glad opet odnijela pobjedu. Jeo je s nama i bio sretan da je napunio želudac. Kako je pas bio mlad, bio je i malen, pa nismo mogli više nikog zvati. Čuvali smo tu svoju tajnu ljubomorno, misleći da u logoru nema više nikoga tko je jeo meso. Ali nakon par dana prolazio sam kraj druga koga poznajem iz Nove Gradiške. On me pozva. Kraj jednog grma natiskalo se par logoraša. Pogledam, bilo je jedno prase. Nisam pitao otkuda je tu dospjelo, otrgao sam komad i zlasno pojeo. Brojno stanje je sve više i više raslo, a rad na nasipu bivo je usled perioda kiša sve teži. Barake su ležale u vodi tako da su u donjim boksovima nije više moglo ležati. Bile su tako pune da nismo mogli više ni sjedeti, već smo morali čučati jedan kraj drugoga. Bilo je to početkom oktobra 1941. godine. Tada su počela i prva velika mučenja i ubijenja. Jedne kišne noći odrede Ustaše mene i još drugu 50-oricu da po kazni idemo u Sic. Sic se zvalo mjesto pod vedrim nebom koje je omeđeno bodljikavom žicom. Visoko je bilo 60 cm, tako da smo tamo morali ostajati skvrčeni po nekoliko noći. Ako bi se tko pridigao, zabole bi mu se u leđa bodljikava žica. Oko 11 sati noću dovuku Ustaše k nama jednog starijeg čoveka. Ubace ga sa smijehom i neslanim šalama. Ujutro oko 3 sata vodnik Prpić, onda zapovjednik straže, dao nas je postrojiti. Svi smo morali stajati dok je u sredini pred nas donesen stol i 2 stolice. Na stojlu je gorjela lampa. Ustaše stanu nama iza leđa sa uperenim puškama, napeto smo očekivali što će biti. Vodnik Prpić priđe stroju i izvuče čovjeka koga su sinoć kasno ugurali u žicu. Privede ga k stolu i ponudi mu da sjedne. Sve je to učinio vrlo uljudno. Tada se okrene prema nama i glasno počne govoriti. Gospodo, imam čast predstaviti vam jednog velikog čovjeka. To je ovaj gospodin pred vama. Predstavljam vam gospodina Gavrančića, starješinu Sokola. Meni je palo u dio da našeg plemenitog gosta počastim, a vi imate sreću da prisustvujete toj svečanosti. Dalje je sam taj postariji čovjek morao neka klanjanja i ceremonije izvoditi, imao je 65 godina. Jedan Ustaša tada donese 2 crne kave. Vodnik ponudi svoju žrtvu. Mi smo sa zebnjom očekivali daljnje događaje. Na jednom starac otkopča svoju košulju na prsima i razgoljen stupi pred Ustašu i vikne: evo, pucajte u mene. Ne očekujem od vas nikakvu milost, mene možete ubiti, ali ono što je u meni ne možete. Vodnik se na te riječi cinički nasme i reče: pa nismo mi Ustaše nekulturni, ne ubijamo mi. Mi dajemo živjeti našim neprijateljima, samo moraju ispaštati svoju krivicu. Zatim primakne lampu k licu starčevu i počne čupati dlaku po dlaku iz starčeve brade. Kod svake dlake morao je starac viknuti živeo poglavnik, živjela Hrvatska. Kad je ceremonija bila gotova, obrati se staradniku. Koga ste vi zapravo htjeli ubediti kad sam pod mučenjem morao vikiti živeo? Vodnik je na to pitanje bio toliko smeten da nije dao odgovora. Sa starcem sam radio još 20 dana na nasipu. On je bio dnevno mučen, a kraj toga morao je raditi bos. Noći je sve provodio u žici. Pa ipak je na sve to ostao miran i ponosan i izdržao mučenje 20 dana. Kako se čovjek brzo navikne na ovom načinu života, bilo je tu ljudi svih slojeva. Jedno vrijeme sam spavao kraj svog bivšeg šefa Samuela Hanna. U prijašnjem životu nismo se previše ni simpatisali ni mrzeli, normalni odnosi između šefa i namještenika. Međutim, kad smo se sastali u logoru nije bilo više šefa i namještenika, bili smo sapatnici i prijatelji. Ljudi koji su u građanstvu iziskivali neka naročita poštovanja u logoru su na to odmah zaboravili. Samuel je ležao kraj mene i nije imao ništa za pušenje. Prvih dana bio je bez cigareta dok ga je jednom ne vidjeh kako nešto trlja među prstima. Tada smo već imali intimna imena i ja ga zapitah: Šnule, šta to radiš? On mi pokaza kako mota lišće jer nije mogao izdržati bez pušenja. Bilo mi ga žao i odlučio sam da mu bilo gdje nađem nešto bolje. Išao sam danomice pred ustašku kancelariju i krišom pobirao čikove. Bili su to specijaliteti, malo pomalo i on se snašao i napravio lulu od drveta na koju je pušio lišće. Kako nije imao porcije za jelo jer su mu je ustaše oduzeli, načinio je improvizovanu posudu od zemlje, kasnije je polagano izdubao porciju iz drveta i urezao u nju monogram. Čudno je ipak da smo imali strpljivosti i za ovakve stvari. Kada smo na svakom koraku gledali i očekivali smrt. Život za nas nije predstavljao ništa, ipak su nas neke stvari još mogle interesirati. U sam nasip tekla je riječica Strug koja je bila puna školjki. Tako smo mogli od vremena na vrijeme donijeti školjke. Bila je to neka vrsta plosnatih školjki koje su nam izvanredno prijele. Kada nismo više mogli do njih, hraniti smo se puživima koje smo na žaru malo preprožili. Rad nam je postao iz dana u dan sve teži, nismo imali više snage kao prije. Pa i sam put do nasipa udaljen 3 kilometara bio je za nas prava kalvarija. Od logora do nasipa išli smo stalno po vodi i raznim jarugama. Pri prelazima tih jaruga ustaše su se zabavljali tukućima s kundacima. Tko je pao po tim udarcima nije se više digao. Uskoro su takvi prelazi bili puni leševa da smo mogli prelaziti preko njih kao preko mosta. Isto tako i oko baraka bilo je leševa, pa su mrtva tijela naše braće i otaca olakšavala prelaz preko graba, tako da vodu nismo morali gaziti do pasa, već samo do koljena. Stanje je bilo tako bezizlazno da su ljudi prestali da se interesuju za hranu. Tada sam prvi put viđao ljude koji su umirali od gladi. Čovjek koji je jučer bio sama kost i koža, danas je bio nevjerovatno dobrog izgleda. Obrazi su mu se zaokružili, jagodice se ispupčale. Najpre nismo znali što je to, ali uskoro smo zatim saznali. Svaki takav čovjek za 3, najdulje 4 dana, nađen ili u kakvom grmu ili negdje šćućuren usput, mrtav. Jednog oktobarskog dana dobismo zapovijed da se svi vratimo odmah u logor, da će nam se održati govor. Na povratku u logor ustaše su neobično blago s nama postupali. Kada smo došli u logor ostali smo svi u stroju. Tjeskobno smo se pitali što će biti, da li dobro ili zlo. Otvore se vrata na pisarni, a na njima se pojavi Maksov Vjekoslav Luburić, nama onda još nepoznat. Čovjek zvijer. Djelovao je na nas onda kao naš spasitelj, kao otac. Stao je na stol. Blagim pogledom kružio je po nama, živim mrtvacima. Tada započne govor. Ljudima kao što ste vi ovdje bio bi potreban odmor i dobra njega. Da se danas nalazimo u mirno doba, to bi vam i mogli pružiti, ali ovako mi tražimo od vas rad. Ja sam preuzeo upravu nad logorom, preuzet ću i brigu nad vama. Mi, nezavisna država Hrvatska, uredit ćemo vam logor kao što to nijedna država nije učinila. Dobit ćete svoje kupaonice, biblioteke, kino i sve što je potrebno za vaše uživanje. Stvorit ćemo novi logor, radni logor. Znam da se s vama loše postupalo, ali mi ćemo to popraviti. I još mnogo toga bilo nam je tada obećano. U logoru je nastalo veselje. Sažaljevali smo svoje drugove koji su morali umrijeti. Sažaljevali smo i što nisu mogli doživjeti preokret u logoru. Odmah smo drugog dana dobili karte za pisanje. Na njih je trebalo napisati ime i prezime i što želimo da nam se pošalju od kuće i od poznatih. Sretni da ćemo se moći najesti i obući, naručili smo mnoge stvari. Trećeg dana počelo je odabiranje stručnjaka svih mogućih struka za novi zimski logor koji će biti osnovan na teritoriji Ciglane nekadašnjeg vlasnika Ozrena Bačića. Nastalo je sve veće oduševljenje, nastala je selidba. Najpre su otišli stručnjaci, zatim njihovi pomoćnici. U logoru se nije ništa radilo, na veliki nasiv se nije moglo ići jer je bio sav pod vodom. Tada započe selenje starijih i bolesnika u logor Krapije. Tamo su već postale neke grupe zatočenika koje su došle iz logora Gospić. Tamo su se nalazile moja dva brata koji su prije mene odvedeni, a prošli su bili već logore Slano, Gospić i Jastrebarsko. Sabrani su svi stariji i slabiji zatočenici, bilo ih je oko 1600. Mnogi su se riješili da odu s njima i koji nisu bili baš bolesni. A naše barake izgledale su kao da plove preko polovice u vodi. Grupa ljudi, nimalo slična ljudskom soju našeg vijeka, pošla je s nadom u bolji logor, na oporavak. Rastao sam se s mnogim svojim drugovima, zaželevši im brz oporavak i skori povratak kući. Gajili smo u to vrijeme glupu nadu da ćemo možda ipak na slobodu. Prostrujilo je nešto neobično kroz nas kad smo vidjeli da se otvaraju vrata logora. Ustaše opkoliše povorku jadnih i ispaćenih te ih odmah stadoše tući kundacima i dovikivati im kao govedu. Mnogi su pokušali da se vrate, ali im to njihovi goniči ne dopustiše. Pazili su da nitko živ ne izostane iz povorke. Kundaci su učinili svoje. Naskoro je voda bila zakrvavljena i postala mutno crvena. Mogao se vidjeti i ljudsko telo kako pliva na površini. Zahvatio me užas. Gledao sam kroz otvor barake, opazih dva brata koja su dovedena iz Zenice, a s njima je bio njihov otac. Starac je bio slab pa se priključio povorci za Krapije. Sinovi, ne znajući što ih čeka, pridružili su se ocu da budu sva trojica zajedno. Jedan se od Ustaša približi jednom od dvojice braće i kundakom mu udari ga po glavi. On pade u vodu i ostade neko vrijeme na površini. Otac i drugi sin tedoše izvući leš, drugi Ustaša to opazi i priđe im, obori ih i počne da ih davi. Ostatak povorke krene za Krapije. Kasnije smo doznali koliko je tamo stiglo. Otišlo ih oko 1600, a došlo ih svega 100. Mi koji smo ostali u logoru išli smo na rad na novi nasip, zvan Mali nasip. Taj nasip imao je da brani logor Ciglanu od Save. Gradnjom nasipa upravljao je ustaški inženjer Beretino, isti koji je rukovodio i radom na velikom nasipu. Dok smo gradili veliki nasip imali smo oruđe, ali kako nam je poplava odnijela veći dio od tog alata, za mali nije nam preostalo skoro ništa. Beretino, jako je sve to znao, izjavio da će nasip biti gotov za 8 dana. Ostalo nas je u logoru Jasenovac 2 oko 1900. Put koji smo svaki dan prevaljivali bio je jedno od najtežnijih mučenja. Nasip je bio udaljen od logora oko 4 km, išli smo u dugini kolonama, više bosi nego obuveni. Gradnja je trajala 3 tjedna, a počela je koncem oktobra. Njive preko koje smo prolazili bile su prekrivene vodom pa smo gazali i do prsi. Ustaška 17. lička satnja kao i 22. satnja imali su nalog da nas gone. Udaraca kundacima smo primili toliko da je to već bilo nešto posve obično, te bi nakon svršenog rada govorili jedan drugome: danas sam dobio samo 2 puta po glavi, ili samo me jednom udario preko leđa. Isprebijani stizali smo na mali nasip. Mnogi su ostajali u samom nasipu, malaksali i dodučeni od Ustaša. Ustaški upravljači dolazili su jutrom i davali direktive o radu i postupku. Na čelu im je bio novo postavljeni upravnik logora Ljubo Miloš. Grupu je kao stručno lice predvodio inženjer Beretino. Za vreme inspekcije Ustaše su bili naročito aktivni u batinanju. Dotle je Ljubo Miloš šetao po nasipu sa spremnim šmajserom, a Beretino, da ne zaostane za njim, držao u ruci revolver. Beretino je stalno konstatirao da gradnja nasipa ide sporo i naređivo da se logoraši još jače tuku i kundače, tako da je sve više njih padalo ne digavši se više nikad. Kasnije je straža još i pojačana sa 14. osječkom satnijom na čelu s Polićem, koji u mučenju i batinjanju nisu ništa zaostajali. Kako je bivalo sve hladnije, nismo sa sebe više skidali odijela, a to je bio raj za uši. Na našim tijelima nastajale su duboke gnojne rane. Tih je dana i Gavrančić podlegao batinama i negdje kraj pruge bio dotučen. On, ponosan i uvijek tih, pobjedio je svojim držanjem zvjerstvo Ustaše i tako ostavio na nas dubok utisak. Kraj maloga nasipa su bile njive seljaka zasijane kukuruzom. Kukuruz je već bio obran, ali je dosta klipova još ostalo, zatim pokoja bundeva kao i nešto korijenja. Početkom novembra radili smo u postrojenju, takozvanom lancu. Postrojeni u koloni jedan po jedan nosili smo zemlju u kapama, rukama, trpali smo u krilo, samo da se nasip što prije izgradi. Tog kišnog novembarskog dana najednom se zaori nasipom glas: prekini rad, svi u nastup. Uhvati nas strah, jer svi takvi iznenadni nastupi donosili su nam zlo. Na nasip ugleda smo nejednom na konju satnika Matijevića, studenta Frankovca iz Zagreba. Mnogi su ga od zatočenika poznavali, stanovao je prije sloma Jugoslavije u prolazu Tuškanac. Bio je u društvu s isto tako velikim krvolokom Bonzom, kojemu je bilo tek 16 godina, ali je zato na svojoj duši imao već 1000 ljudskih žrtava. Matijević i Bonzo sjašu s konja i priđu nam posve blizu. Matijević održi govor u kojem naglasi da smo ovdje zato da se popravimo, a ne da krademo. On će se sam odmah uvjeriti tko krade kukuruz s njiva. Svi smo morali razjapiti usta da nam se vide zubi, a Ustaše su pazili da ni jedan ne podigne ruke. Matijević i Bonzo išli su od jednog do drugog i pomno razgledali tko ima među zubima žute ostatke u kukuruza. Izveli su nas 20 iz stroja. Tresli smo se kao trstika na vodi, što od jake zime, ali više od straha. Među ostalima nastala je takva tišina da se čulo padanje sitne jesenjenske kiše na tle. Imao sam osjećaj da sam osuđen na smrt i bio sam pripravan na to. No misli su moje bile uskomješane, volio bih živjeti pa makar se i mučio, jer kad dođe sloboda u koju sam čvrsto vjerovao, kako će to biti divno. S druge strane, ako me ubiju onako iscrpljenog i prokislog, bolje ću proći no oni koji će ostati dalje na životu, te kasnije jednom krvavom prilikom opet stradati. Nama 20-orici ne da svučemo hlače i gaće, ukoliko smo ih imali. Ovako svučeni morali smo leći preko nekog plota više živice. Za svakog od nas bio je određen jedan Ustaša sa batinom. Osuda je pala svakome 25 udaraca, s tim da ih sam broji. Zabunili se, batinanje počinje iznova. Pao je prvi udarac, zatim drugi, treći i tako brojimo glasno. Sjećam se da sam dospio do 15, zatim nisam više osjećao boli. Izgubio sam svijest, drugovi su mi kasnije rekli da sam primio mnogo više batina od određenoga, samo sam stenio i vikao: nemojte, dosta je. Kad su se Ustaše umorili i poliše nas hladnom vodom da vide koliko će nas podići. Diglo nas je 13, sedmorica su ostala ležati zaovijek. Oteturao sam se nekako do logora, gdje sam se kasnije krio neko vrijeme, dok se nisam bar malo oporavio. Toliko za sada. Nadam da vam je epizoda bila potresna, ali prosto i to je deo istorije. Pišite u komentarima utiske. Ako ne budete želili nastavak, razumećemo, prosto jako je potresno. Prijetno.